dobar izbor. Čekajte, društvo, čekajte! Jesi li je našla? Nisam, nažalost. Jesi li je našao? Ma ne, nisam ni ja. Nisam ni ja, nema je nigde. Dobro društvo, mogla bi da bude ovde. Uvek se dobro sakrije. Moramo brzo da je nađemo. Treba nam za sutrašnju Bobbyfest gozbu. Naći ćemo je pre ili kasnije. Uvek je nađemo. Pa, pravila kažu da je Bobbyfest princeza zadužena za lov na šarenu bobicu. A ove godine si ti Bobbyfest princeza. I zato nam reci gde da je tražimo. Vodi nas, neustrašivi vođo. Dobro, moji verni lovci na bobice. Kao vaš glavni vođa, naređujem vam da tražite... Pa, recimo tamo. Izvinjavam se, princezo, ali ta veličanstvena bobica raste pored potoka. I ja idem ovim putem. Negde sam pročitala da šareno bobica voli hladovinu. Predlažem da je potražimo ispod onog cvijeća. Sigurna sam da ćemo je naći tamo negde. Šareno bobici je potrebno mnogo sunca. Sigurno je tamo. Svaka od njih misli da zna gde je. A ja mislim da ćemo je tamo naći. Predosećam to, jer mi srce tako govori. Hajde, idemo! U redu, perlice, flekice, držite oči širom otvorene. Godišnje naraste samo 1 grm šareno bobice i može da bude bilo gde. Mala ona... Grinch. Postigne sve i nađe ti se uvek kad zatrabaš je. Vodkica mala, ona zauzeta voćka je u smeh, uvek radi sve i zabava. Tajni ukus njenog voća je i mala je, al postigne sve i nađe ti se uvek kad zatrabaš je. Ona zauzeta je, u smeh uvek radi sve. Mala je, ali jagodica će da uradi svoje. Bobičanstveno dobar izbor. Čekajte, društvo, čekajte! Jesi li je našla? Nisam, nažalost. Jesi li je našao? Ma ne, nisam ni ja. Nisam ni ja, nema je nigde. Dobro društvo, mogla bi da bude ovde. Uvek se dobro sakrije. Moramo brzo da je nađemo. Treba nam za sutrašnju Bobbyfest gozbu. Naći ćemo je pre ili kasnije. Uvek je nađemo. Pa, pravila kažu da je Bobbyfest princeza zadužena za lov na šarenu bobicu. A ove godine si ti Bobbyfest princeza. I zato nam reci gde da je tražimo. Vodi nas, neustrašivi vođo. Dobro, moji verni lovci na bobice. Kao vaš glavni vođa, naređujem vam da tražite... Pa, recimo tamo. Izvinjavam se, princezo, ali ta veličanstvena bobica raste pored potoka. I ja idem ovim putem. Negde sam pročitala da šareno bobica voli hladovinu. Predlažem da je potražimo ispod onog cvijeća. Sigurna sam da ćemo je naći tamo negde. Šareno bobici je potrebno mnogo sunca. Sigurno je tamo. Svaka od njih misli da zna gde je. A ja mislim da ćemo je tamo naći. Predosećam to, jer mi srce tako govori. Hajde, idemo!
U redu, perlice, flekice, držite oči širom otvorene. Godišnje naraste samo jedan grm šarenobobice i može da bude bilo gde. Može nam biti čak i pred nosom. Evo je jedna i jedina predivna šarenobobica. Zar to nije najlepša bobica koju ste ikada videli? Pazi, flekice, ova bobica će sutra da nam bude dezert na Bobby Fest gozbi. Pazi! Jeste li dobro, Vrtko Bobiću? Da, hvala. Jagodice, sapleo sam se i pao dok sam tražio ovo... Našla si je. Joj, da. Ove godine bobica je divna. Siguran sam da će biti slasna. Boja tako raskošna, oblik kako treba. Tekstura zadivljujuća. A tek aroma, o da, savršenog li ploda. Perlice, ne. Da, Maco, pažljivi biti moramo. Samo jednom godišnje ovako slasnu i finu bobicu beremo. I baš lepo da si je našla ti, naša nova Bobby Fest princeza. Našla? Ko ju je našao? Jagodica ju je našla. Gde je bio do sada? Gde je? Pogledajte je! Zar nije divna? Fantastična je. Čudesna je. Šta čekamo? Ja ću ubrati, ja ću. Polako, znate pravilo. Treba da je ubere Bobby Fest princeza. Znao sam. Vi to niste znali? Pa znao sam, samo sam hteo da vidim da li i ti znaš. Princezo Jagodice? Biće mi čast. Hajde, Jagodice! Jako je po buci! Puci jače! Puci! Vidite, nestaje. U ovom trenutku negde raste nova šarenobobica. Možda tu, ili ovde, ili onde. Nikada ne znamo tačno gde. Baš je teško. Morat ćemo svi zajedno da guramo kolice sa babicom kući. Jeste li spremne? Spremne! Jagodice Bobice? Šta je bilo? Jeste li čuli? Ja nisam ništa čula. Ni ja. Ali slušajte. Blizu je. Evo, opet se čuje. Bobičanstveno lepo. Baš lep zvuk. I još uvek ništa ne čujem. Ja čujem kako mi krči creva. Razmišljam o tome kako ćemo sutra za dezert jesti bobicu. Ne čuje se više. Pitam se zašto. Samo znam da moramo da odvezemo ovu bobicu. Upravo si, Pomoranđice. Idemo pokret. Hajde. Brzo uhvatite kolica. Kako ćemo sada da odnesemo bobicu kući? Da, šta ćemo sada? O, mudri vođo. Pa nekako ćemo morati da je odnesemo. Sigurno je mnogo teška. Nosit ćemo je svi zajedno. Hajde, uzmite. Podignite ih. Dobro, društvo, na 3. 1, 2, 3. Moramo da požurimo. Polako pada noć. Da,
Ne možemo tu da je ostavimo? Moramo da odnesemo kući. Da, moramo da se držimo tradicije. Ajde. Lako. Mogu li malo da se odmorim? I ja, takođe. Mislim da svi treba da se odmorimo. Malo ćemo da se odmorimo i onda krećemo. A zašto je ne bismo ostavili ovde? Da, samo preko noći. O, mislim da to nije pametno. Molim te, Jagodice. Ali tradicija je da se Bobica ostavi u Bobi mlin, zar ne? Moramo dalje. Jel tako? Da, u pravu si, ali odluku moraš da doneseš ti, jer Bobby Fest princeza ti si. Znam da su svi mnogo umorni. Sutra će ovde biti piknik. U pravu si. I onda ćemo opet morati ovde da je donesemo. Da, valjda će sve biti u redu. O, flekice, perlice, jeste li čuli? Zvuči nekako drugačije sada. Zvuči kao da nešto nije u redu. Možda bi trebalo da je potražimo, da vidimo da li je sve u redu. Jagodice! Katastrofa! Šta je? Šta je bilo? Šta se dogodilo? Dođi da vidiš. Zašto mi ne kažete šta se... Ne! Da li je sve u redu? Bobići su mi rekli... Zečevi su nas pokrali, Bobicu nam oteli. Da, i skoro celu su je pojeli. O, ja sam se baš veselila današnjem finom desertu. Bez Bobice neće biti Bobby Fest gozbe. Da, to je tradicija. Kada stara nestane, negde nova izraste. Jel da, Vrtko Bobiću? Da, Jagodice, istina je. Istina. O, super! Ipak ćemo imati šarenu Bobicu. Fantastično. O, da! Genijalno! Onda, šta čekamo? Hajde da idemo da je pronađemo. Mislim da nešto nije u redu sa tom pticom. Mislim da sam joj potrebna. Mislim da si nama potrebna. Znaš, ona je u pravu. Moramo da uradimo još gomilu stvari. A pošto si ti Bobby Fest princeza, glavna si za sve. Biće sudija na festivalu cvijeća. Moraš da pomogneš oko koncerta Bobić benda. Da isplaniraš celu Bobby Fest gozbu. A ne možeš ništa da radiš dok ne nađemo novu šarenu Bobicu. Ti si vođa. Ti moraš da odlučiš šta ćemo da radimo. Dobro. Odlučit ću. Pomaranđice, ti pomozi Bobić bendu da se pripremi za koncert. Može. Limunčice, pripremi sve za festival cveća i izaberi mi 3 najbolja cveta. Krećem. Malinice, šljivice, borovnice, vi ćete mi pomoći da pripremim hranu za gozbu. A vi potražite novu šarenu Bobicu. Može? Da, hoćemo. Koliko smo ih napravili? 46 i... 47. Dobro. Potrebno nam je još 12. Gotova sam sa cvećem. Da li vam treba pomoć? Dobro bi nam došla pomoć pri pravljenju sendviča. Bobić bend je spreman. Mogu li da vam pomognem? Svaka pomoć je dobrodošla. Ti i ja možemo da pripremimo salatu pomaranđice. Vidite, sve će biti u redu. Kad zajedno radimo, ništa nas ne može zaustaviti. Jeste li našli novu šarenu Bobicu? Svuda smo je tražili. 2 puta. Ne, 3 puta. Nismo mogli da je nađemo. Mnogo nam je žao zbog toga. O, ne. Kako
ćemo da priredimo Bobbyfest gozbu bez šareno bobice? Moramo da krenemo na piknik. I još moraš da odabereš pobednika na festivalu cveća. I nemoj da zaboraviš na koncert. Šta ćemo da radimo, Jagodice? Šta ćeš ti da radiš, Jagodice? Ipak si ti vođa. Da, reci nam, Jagodice. Šta se dogodilo? Šta ćemo sad? Šta? Ne znam! Moram malo da razmislim. Sama. Da li mi se čini ili je ona stvarno malo napeta? Nemam pojma šta da radim. Svega mi je malo... previše. Evo opet. Dolazi odande, jel da? Zvuči kao da je u nevolji. Najbolje da idem da pogledam. Ali svi me čekaju. Šta da radim? Tako je teško odlučiti. Nikada nije lako, zar ne? Htela bih da svi budu srećni, ali svako želi nešto drugo. Ne mogu da odlučim šta treba prvo da uredim. Dobro ćeš postupiti, ali ne brini ako se ostali možda ne slože s tobom. Samo slušaj svoje srce, Jagodice Bobice. Imaš dobro srce, znaš? Hvala ti. Reći ću tvojim prijateljima da ti treba malo vremena. Znam šta treba da uredim. Moram da nađem tu pticu, ali kojim putem da idem? Da li vam se čini da zvuči slabije? Mislim da dolazi iz ovog smera. Hajde, požurimo. Još uvek je čujem. Tu je negde gore, sigurna sam. Možeš ti to, Flekice. Samo tako, bravo. Mislim da smo sve bliže. Ne čujem je više. A vi? Gde bi mogla da bude? Šta je, Perlice? Našla si šarenu bobicu. Manja je od one prve, ali je još uvek bobičanstveno lepa. Pazit ću da je ne izgubim. Jagodice! Našla si je! Brinule smo se za tebe. Nismo znali da si sama otišla da tražiš šarenu bobicu. Sva sreća da si ti ove godine Bobbyfest princeza. Hajde, odnesimo je kući. Samo trenutak. Ali zašto ne sada? Zato što prvo moram da nađem tu pticu. Znaš li gde je, Flekice? Evo je! Jadna ptičica. Joj, kako je slatka. Šta joj se desilo? Nisam sigurna. Joj, zapetljala se. Da li možeš da je oslobodiš? Mislim da mogu. Evo, slobodna si. Hajde, ptičice, leti, jer mi moramo da odnesemo bobicu kući, razumeš? Jagodice, ideš li? Još uvek nešto nije u redu. Ne može da poleti. Zašto ne može? Ne znam. Možda je povredila krilo. No, najbolje da je ostavimo ovde i dovedemo doktora. Možemo da napravimo nosile i da je odnesemo. Da, ideje su vam bobičanstvene, ali... Šta je bilo? Da li si gladna? Jagodice, to nam treba za gozbu, znaš? Da vidimo da li želi da jede. Jel ti sad bolje? Uzmi još malo. Nemoj sve da joj daš. Možemo da nađemo neke semenke ili nešto slično. Ali ovo joj pomaže. Ovo je posebna biljka. Šarena bobica je veoma hranljiva. Ako na gozbi ne budu šareno bobice, svi će biti potpuno razočarani. Žao mi je ako budu razočarani. Ali stvarno radimo dobru stvar.
Znam to. Ali kako si tako sigurna? Nisam potpuno sigurna. Moram da donesem odluku za koju mislim da je najbolja i da je se držim. To valjda znači biti dobar vođa. Čula sam sve vaše ideje, ali sada moram da uradim ono što mislim da je najbolje. Makar da se svi i ne slaže sa mnom. Nisi mogla da doneseš bolju odluku. Ona je prelepa, zar ne? Da, predivna je. Izvali, ptičice. Ta joj je bobica baš bila potrebna. Drago mi je da smo te poslušale, Jagodice, jer inače nikada ne bismo odlučile šta da uradimo. Zato si ti vođa. Znaš da se držiš dobre odluke, iako mi nismo baš tako htele. Hvala, devojke. Jagodice, vidi! Šta je to? Mislim da ćemo ipak imati Bobby Fest gozbu. Jeste li spremni za desert? Da! Mislim da će biti dovoljno za sve. Daj nam Bobicu, ajde Jagodice! Ali prvo, prijatelji moji, zahvalimo našoj domaćici, našoj Bobby Fest princezi na ovoj predivnoj gozbi. Hvala vam. Hvala vam svima, drago mi je da... Šta je bilo, Jagodice? Ostala si bez teksta? Ne, slušaj. To je pesma koju je pevala kad sam je prvi put čula. Ne, mislim da je malo drugačija. Mislim da je ova pesma namenjena tebi. Prijatelji budi, jer da